Dakle, ove jeseni fudbaleri Crvene zvezde bore se u Ligi šampiona koja od ove sezone dolazi u potpuno novom formatu sa povećanim brojem utakmica. Na žrebu u Monaku crveno-beli su se našli u jednoj od možda i najnezgodnijih situacija sa protivnicima. Dakle, tu nam je Inter, Barcelona, Milan, Benfica, Young Boys, PSV, Monako i Stuttgart. I sad je pitanje kako će se Zvezda nositi sa svim ovim rivalima i kakva su predviđanja. Moj današnji gost sa kojim ćemo praviti neku mini analizu Crvene Zvezde je i bivši fudbaler Crvene Zvezde, Dragiša Binić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Jel može da se priča o Zvezdi bez emocija? Pa teško. Teško, jel da? Kakva je Zvezda? Jesmo najbolji? Ćemo budemo prvaci Lige šampiona. I to je teško. I to je teško. Zato je i futbol tako i toliko interesant. Ali kad kažemo teško, stvarno je bilo teško i da se plasira Zvezda u Ligu šampiona. Dakle, ima sporta, ima sreće. Veliki su ulozi bili. Dakle, plasmanom u Ligu šampiona Zvezda će najpre da inkasira 18,62 miliona evra kao nagradu UEFA koja sleduje svim ekipama učesnicima ovog elitnog takmičenja i uskoro će se znati koliki će biti i bonus na osnovu desetogodišnjeg učinka u evropskim takmičenjima i televizijska prava. Samo ću vas podsjetiti da recimo prošle sezone on iznosio oko 8 miliona evra. Svaka pobjeda u grupi ove sezone koja nam predstoji sada vredi 2,1 milion evra dok se za Remi dobija 700.000. Lepa pažnja. Pa sad, tačka gledišta normalnog čoveka, to su velike cifre opet u futbolu. Za vodeće klubove to nije ništa. To sve to kad bi osvojio, toliko košta i više jedan igrač. Da, dobro, ali za naše prilike to je veliki novac. Jeste. I ono što je potpuno neverovatno, a sada mi vi objasnite zašto je to tako napravljeno, dakle, prelazni rok u Srbiji traje do 13. septembra, a Zvezdi, odnosno ne Zvezdi, nego registracija igrača za Ligu šampiona ističe praktično 3. septembra. Ko se prijavio, je li tako, kog igrača je Zvezda prijavila do danas je igrač koji može da igra u Ligi šampiona. Svi koji pređu od sutra pa nadalje u Zvezdu neće moći da učestvuju u tim utakmicama. Pa to je i tako napravljeno, početak sezone. Uvek se ostavi malo mesta da se popuni, ne znaš da li će se povrediti igrač, da li neko dobije ugovor, da li neko dolazi mesto nekog i hoće da ode, tako da uvek ima malo mesta, ali ipak su striktna pravila da od određenog perioda mora da prijaviš igrača za evropsko takmičenje, posle toga možeš da dovedeš igrača, ali neće imati pravo nastupa od određenog perioda narednog tog prelaznog roka. Što onda nama ni ne znači? Mislim, kad kažem nama, mislim na uopšte... Označiti za svoje prvenstvo ili da pripremaš ekipu za sledeću sezonu. Za naredni deo, da. I otišao je Hwang, to je bila onako udarna vest u medijima. Kako vi vidite odlazak Hwanga? Koliko on značajan bio sa Zvezdu? On je bio ključni igrač tu u sredini terena. Dosta je radio, dosta je trčao u ovo, igraju u ovo pravce, znači nije on bio nešto interesantan igrač tu, atraktivan, ali igrač koji dosta radi za ekipu, koji oduzima lopte, pridodaje se napred, čak se on pojavljivo i dosta utakmica da je i dao golove. Tako da, dosta interesantan igrač i jedna radilica na terenu. Tako da, tu poziciju je teško naći, mislim da je Zvezda već to pokrila i našla igrača drugog koga je dovela ovih dana ili danas već kad je stiglo, jer su imali nameru da dovedu drugog igrača na toj poziciji. Da, dobro, znači to je sve isplanirano, su to nikakve iznenađenja, nego je samo iznenađenje za publiku. Ljudi koji vode klub mora da vode računa o tome, nikad se ne zna, imaš dobru ponudu i to ti je tog momenta, sutradan već, ako ga nisi prodao, nećeš imati šansi i možda dođi i do povrede i do bilo čega, tako da uvek treba iskoristiti tu pravu šansu ako je u pravo vreme. Ali isto tako mora gledati kako ćeš da se pokriješ to i kog da dovedeš. Naslovna strana svih portala je Zvezda završila bombu, Rade Krunić stiže na Marakanu. Dakle, potpisat će za Crvenu zvezdu i to na 3 godine, stiže kao slobodan igrač i stiže bez obeštećenja. U slučaju novog transfera delit će se profit sa Fenerbahčom kojem pripada 50%. Sve je to, dakle,
ova priča oko Hvanga, koji je u stvari jednu sezonu, je li tako? Koliko je Hvang bio? Samo jednu, samo prethodnu sezonu je bio. Ali jednu sezonu. Da. I Zvezda je, kažu da je želala reprezentativca Bosne i Hercegovine da stigne u njene redove i sada je sve gotovo. To je igrač koji je, kako vi sportisti kažete, u ozbiljnim igračkim, zrelim igračkim godinama i sa ozbiljnom biografijom. Dovoljno je, kako kažu, reći da je 5 godina proveo u Milanu i da je tu kroz 3 sezone odigrao 19 mečeva Lige šampiona uz 1 postignuti gol. Kakav je tim Zvezde sa kojim će Zvezda u stvari nastupiti u Ligi šampiona? Pa vidite, prvo, osnov svega je svoje nacionalno takmičenje. Ako imate jako takmičenje, onda imate ekipu koja, kad izađe u Evropu, može da se suprotstavi i da napravi nešto. Kad je slabije takmičenje, ti, tako reći, sa 4, koliko sad imam utakmica, 5 u Evropi, već je to nešto novo, ne igraš sa takvim ekipama i onda je dosta teško. Zvezda pokušava dovoditi igrača koji su iskusni, koji su već igrali ranije te utakmice, da pokrije taj nedostatak koliko je moguće. Pruža se ono koliko imaš novca. Zvezda trenutno je reagovala. Ja mislim da su uspešno reagovali i doveli tako dva igrača. Otišao je Kang, ali stižu ovi koji imaju iskustva. Nemanja Radonjić stiže, to isto pišu mediji, stižu u Crvenu Zvezdu. Krilni futbaler koji je bio važan šraf prvog ulaska u Ligu šampiona i to baš u mandatu Vladana Milojevića. Zato što Nemanja je jedan specifičan igrač koji može da napravi, da dobije Zvezda i na brzini. Kad igraš u Evropi, već si u nekoj podređenoj situaciji, igraš sa boljim ekipama, skupljim, većim ekipama, tako da ćeš malo biti u počinjenoj situaciji gdje ćeš morati manje, možda više malo da se braniš, da igraš defanzivnije. I onda je jedan takav igrač koji može da iznenadi brz igrač, da se odigra loptu u prostoru i da mi smo to ranije dosta imali. Mi smo u zadnje vreme pogubili da nemamo brze igrače. Možda se ni radi na tome, omladinske škole možda manje više traže neke druge igrače, ne prve, a imamo igrače i kod nas tako brzo i Nemanja je potekao ovdje, tako da ima dece. Treba određeni period da se napravi igrač. Šta je tema sa brzinom? Jel se igra mnogo brži futbal nego što su nama treneri omladinskih i kadeta i Petlića navikli ili? Igra se i dosta brz futbal, ali imamo i mi brze igrače, imamo i uvek smo imali brze igrače, ali sve zavisi od starta kada dete kreće do trenera, kako su to škole, da li obično ti treneri su kratko u klubovima i onda od njih uprave traže rezultat. I onda on gleda da se pokrije u tim mladim generacijama što neko pre sazri. On uvek gura te krupnije, jače trenutno, nego one sitnije igrače, brze igrače. Već hoće rezultat da bi pokrio svoj rad koji radi te godine. I kako vi vidite uopšte rad Milojevića trenutno? Dakle, koja je Milojevićeva taktika? Zrelost? Ne samo zrelost. Ima i tu sad dosta i došlo i do iskustva. Miloje igra sigurnije utakmice, znači ne igra toliko napadački, već čeka situaciju koja, a obično za 90 minuta se desi dve, tri situacije, ne možda toliko atraktivno, koliko bi mi volili i navijače Zvezde, jer jedno igraš u svom prvenstvu gde si dominantniji i gde stalno napadaš i sad idaš u Evropu gde ne možda igraš tako, jer su dosta jake ekipe. I sad je to teško sve to uklopiti. Zato se dovode ti igrači iskusni sa strane koji mogu da to izbalansiraju i taj deo. I to je u stvari kod nas nezgodno, zato što u početku sam rekao da imamo jaku ligu, onda je to druga priča. Jer ranijih godina smo imali, bila je stara Jugoslavija, bile su teške utakmice i zato nam nisu predstavljale problem te utakmice u Evropi. Igrali smo i tako reći rasterećeno ili na tom nekom nivou. Već je sad to otišlo i finansijski, i uslovima, i infrastrukturom, i tako da... Jel imate danas više mladih koji odlaze iz srpskog fudbala u inostranstvo? Jer je potpuno normalno, dakle, ovde
svi treniraju futbal da bi igrali u Realu, ja? Ili u Barceloni, negde. Pa zadnjih 10 godina je taj finansijski deo otišao u tačku, tako reći. Mnogo je to, mnogo se zarađuje. Ranije godine, recimo moja generacija je zadnja, gde si tek u 27 godina mogu da izađeš. I onda zamislite sada, od 18... A to je bilo uređeno tako? Tako. Sad po novom zakonu ne može da ga zadrži. 18 godina on može da menja sredinu. Uz obeštećenje koje klub traži. E sad, uslovi naši, koliko može neko da plati, znači nismo u situaciji da zadržimo bilo koje dete. Mada uvek tu može da se napravi, da se bar ne toliko mladi igrač proda, da odigra jednu godinu, dve, tri, možda i četiri u svojoj zemlji, pa da ode tamo negde u 22. Ovaj brzo odlazak u inostranstvo, imamo jedan finalni deo koji gubimo. Gubimo reprezentaciju. Jer mlad igrač odlazi van zemlje, odlazi u veliki klub, nova sredina, pa nekih 70% se ne snađe odmah, ne igraju godinu, dve dok se adaptiraju i mi onda gubimo reprezentaciju. Pritom imamo dosta stranaca kod nas i tu se gube ti mlađi igrači koji nisu, ne ubacuju se mnogo rano u ekipe, da stasaju kao igrači. I ne igraju, mi dugo već nismo napravili jednu desetku, jednog dobrog špica. Ali ako mi ne pravimo, toliko se da deca rađaju. To nije fabrika i mašina da došla je nova, pa mora da menjaš. Ili je se pokvarila. A ovde se non stop rađa. Koliko mi smo mazohisti možda prema sami sebi, prema te deca, toliko se to rađa. Znači, talentovana smo nacija. Mi smo za futbol i uopšte kolektivne sportove, Balkan je najtalentovaniji u Evropi, zato stranci i dolaze i kupuju ovdje igrače. I oni su im jeftini u odnosu na igrače iz većih klubova. U odnosu recimo na ovu jednu Barcelonu gde pišu da slavni španski klub se oslanja na decu, Barsa sa vrtićem igra na Marakani. Jamal je nedavno proslavio 17. rođendan dok je Olmo čekao 10 godina da se vrati u Barsu. Trener Hansi Flick u prvi plan stavlja futbalere koji su ponikli u fabrici talenta. Šta je to što oni znaju i što primenjuju? Kako, mislim, ovaj Jamal, on je trenutno simbol toga da jedno dete igra onakav futbal, kakav on igra i na prvenstvu koje je održano i sad za Barcelonu. Ja mislim da ne postoji klinac u Srbiji koji ne želi da dođe da vidi ko je taj Jamal, on ide u školu, pa će moći da dođe ili će morati na nastavu da ide i tako dalje. Mislim, to je onako jedna slatka šala, ali je stvarno, je li on vanserijski ili je proizvod rada Barcelonine škole? Pa, prvo se rodio vanserijski, to je neko prepoznao. Ozbiljna je škola Barcelone i onda se ozbiljno radi sa tom decom. Znači, oni rade sa njim i psihički, i fizički, i škola, i ono što mu fali, popravljaju, i ulažu u tu decu. I svako ko ulaže u mladog igrača, on kasnije dobije rezultat. Barcelona će, recimo, što kažete, igraju sa decom. Ali zamislite za 2-3 godine koliko će vrediti taj tim Barcelone. I onda će ona odskočiti i finansijski moći kasnije da kupi iskusnijeg igrača. Mogu oni sada, ali sa svojim novcem da ne ulaze u neki minus. Drugo, to su stadioni puni, karte za utakmicu su, zaradi se dosta, dok kod nas zbog cele situacije ne možeš tako da naplatiš, da imamo publiku, imamo navijače, da punimo stadione. Ali opet, taj jedan naš stadion koji se napunio sa 50.000 stanovnika, navijača, i na Barceloni gde dođe 70-80.000, to je puta 10. A da, i cena karte. Finansijski je puta 10. Tako da oni su uvek u prednosti. Ali taj rad omladinske škole i stvaranja Barcelona ponovo pokazuje da i godine ne čine nešto, da to dete je mlado, iskusno, nije iskusno, ali želi da igra futbal, finansijski još nesituirano, znači svi oni žele da se pokažu i da naprave rezultat. Ti kada vedeš igrača koji je već napravio, ima ugovor, neće se potruditi, neće dati maksimum koliko će dati jedan mladi igrač da bi se... Da bi išao dalje, ja? Da, i to je ta razlika gde na terenu se stvara, dođe do rezultata. Ali ne možeš ni stalno sa decom, mora da imaš. Može uvek jednog, dva, tri igrača da imaš mlada. I to su vanserijski talenti.
imaju oni ne samo Jamal, imaju ovu po levoj strani Brzanica, znači imaju ozbiljan tim. I Zvezda bi trebala možda da u našoj zemlji da polako radi na tome, mada i dosta radi. Zvezda ima dosta igrača svojih u omladinskoj školi, dosta igrača koji su pozemljeni po Srbiji, koji su zvezdini igrači, igraju po drugim klubima, tako da se radi na tome i da jednog momenta će, tako reći, cela mlada reprezentacija biti u Zvezdi, u klubu koji je trenutno vodić, jel tako? I kad oni sazreju i kad to neko bude uklopio, doći do rezultata. Ja se nadam da u nekoj perspektivi ponovo se vratimo na ona stara vremena i budemo baš problem za velike ekipe. Da, pa dobro, to me se svi nadamo. E sad, kada ćete da se vratimo na stara vremena i budemo problem za neke strane velike ekipe? Pazite, možda i kada vas doživljavaju kao nekoga ko je loši u odnosu na njih, možda vam to i taj naš inat neki koji mi imamo pruži šansu da pokažete i mnogo više od onoga što drugi očekuju od vas. Zašto vam ovo kažem? Projekcija koju je radio jedan Poljak, Klimek, pokazuje da Crvena zvezda nema gotovo nikakve šanse da se domogne mesta među 24 najbolja tima u Evropi i da nastavi put ka trofeju u Ligi šampiona. Njegova analiza pokazuje da će Crvena zvezda biti 35. tim na tabeli, odnosno da će nakon 8 odigranih mečeva zauzimati pretposlednje mesto, da će lošiji biti samo Slovan iz Bratislave. A onda platforma Football Meets Data, koja se bavi analizom fudbalskih podataka, je pripremila nešto drugačiju tabelu, ali Crvena zvezda je opet završila na pretposlednjem mestu bez velikih šansi da se domogne nastavka takmičenja u Ligi šampiona. Oni su računali procente, dakle, i samo za plasman među najbolje timove. Koje su vaše projekcije? Dakle, sad sve to zvuči, znam da zvuči ta Barcelona i sad, mislim, taj Inter. Tu nema niko ko je slab, jel? I PSV, i Young Boys, i sve u redu. Oni upravo gledaju domaće takmičenje. I kod nas kako je takmičenje, kakva je situacija. Ali ne gledaju jednu drugu stvar. Postoji inat kod te dece i ovdje ima talenta i dobrih igrača. Gledaju i taj deo finansijskih mogućnosti jednog kluba. Što je normalno da su ovi zapadni klubovi mnogo jači i u situaciji su da kupe prave igrače. Ali upravo je fudbal zato interesantan. Ja se ne bih složio, pa ako vratimo i ono vreme kad smo i mi igrali, u plusu je samo bilo to što smo imali jaču ligu. Finansijski, drastično ispod nego danas, ali ipak smo stvarali problem i bili najbolji, tako reći, osvojili smo bez izgubljene utakmice. Znači, ne mora da znači da nije sve u financijama, a taj voljni moment, želja za uspehom, za predstavljanje grba u svoju ekipu, u svoj klub, državu, dosta znači. Jel to ima ekipa Zvezdina trenutno? Pa treba sad koliko ima, ima, ali ne toliko koliko bi imala da je dosta, da je igrača više iz naše zemlje. Iz Srbije, ja. Što je normalno, stranac ne može da osjeća Zvezdu kao ono dete iz Zvezde. Tako da, to je jedan peh, ali Zvezda mora da prati trendove da bi igrala u Evropi. Znači, mora da ima igrače i sa imenima. Ništa, ti igrači koji dolaze sad nisu možda bolji od nekog mladog igrača iz Zvezde, ali trenutno on ima neki CV. I sad ti moraš zbog okolnosti gdje se nalaziš, moraš zbog navijača da dovedeš ime da bi neko došao i gledao da ćemo se suprotstaviti Barceloni ili ne znam kom klubu, bar na neki način. Jel ćemo pobediti tu Barcelonu? Futbol je... To je prva utakmica koju čekamo na Marakani. Futbol je čudna igra, ali ipak velike su to klubovi. Treba igrati, nadmetati. Ako neko bolje, dati sve od sebe i onda vidiš gde si. Ako te pobedi, čestitaš i gotovo. Ali znam da sam pružio otpor. Bar ranije naše generacije su bile takve. Znaš, nije interesovalo protiv koga igramo i kako se ko zove s druge strane. Tu su 90 minuta. Tu je teren koliko je za njih, toliko je za nas, daješ maksimum i onda ako imaš sreće i tog dana te ide ili imaš kvalitet, ti možda napraviš rezultat. I tako treba da polaze u utakmicu. I fudbal je kolektivan sport. Znači, njih 11 na terenu, oni diriguju utakmicom, oni odlučuju kako će navijači navijati, sve od njih zavisi kakav je celokupno dešavanje na terenu. Kako oni ne igraju kako treba, normalno da dođe do nema navijanja, dolazi do ekscesa na tribinama, razočarenja navijača. Tako da oni su ton svega na terenu što se dešava.
kažu da je Benfica dve nedelje pred meč sa Zvezdom na startu Lige šampiona razilazi, dakle, otišli trener, napadač. To možemo da gledamo kao prednost. Jel se rade te analize? Pa rade se normalno. Mi moramo pred svaku utakmicu da ispratimo protiv koga igramo, gledaju se zadnje nekoliko utakmica, kako oni igraju, da li igraju napadački, da li igraju sa dva špica, jednog špica, da li vole da guraju loptu u prostor ili se oči ušetaju u gol. Znači sve, selektori, stručni štab, trener i stručni štab uvek rade analizu protivnika i oni pokušavaju koliko imaju da pokriju sve to što bi trebali da pokriju. Tu se sad dodaje taj individualni kvalitet. Kad sve zatvoriš to što treba da zatvoriš, onda tih 10-20%, ako neko još uloži više, donosi rezultat. Da, i samo za kraj ću da kažem da svaki tim igra u stvari, pošto je od ove sezone, kao što sam vam rekla, i novi format Lige šampiona, svaki tim će odigrati 8 utakmica, 4 kod kuće, 4 u gostima protiv 8 različitih protivnika. Pri čemu će svih 36 timova koji se takmiče u ligi biti rangirani na jednoj ligaškoj tabeli. I onda će ekipe biti podeljene u 4 šešira na osnovu njihovih UEFA klubskih koeficijenata za 2024. I svaki tim će igrati protiv dva tima iz svakog šešira, dakle s jednim kod kuće i jednim gostima. Ja se već izgubila. Malo mi je to komplikovano, a sve to je... Ta federacija je imala problem, sećate se pre godinu danas kad su hteli da naprave elitno takmičenje samo. I onda oni da bi malo, žalili su se veliki klubovi što su na neki način u pravu da toliko ulažu, to što oni zarade ako pobede, manje košta nego pola jednog igrača. I onda je malo više novca da bi bilo u opticaju, zato se naprave malo više utakmica, tačno je da se igra više utakmica, ali bavi se sportom i nije to neki pritisak i nije nešto teško što vole da kažu umorni. Nema umor u tim godinama, je samo neadekvatan odmor. Tako da bolje igrati utakmicu nego trenirati. Nama je bio teži trening nego utakmica. Više sam volio da igram utakmice. Tako da mislim da i njima je to isto. Oni su uradili to zbog toga da bi bilo više utakmica, više marketinga, više reklama, televizije i više novca. A će biti jednostavno kad uđemo u taj format da ga pratimo, jel? Daj da uđemo. Daj da uđemo u format. Ako ćemo pratiti. E, dobro. Mnogo vam hvala i stvarno veliki uspeh je napravila Zvezda i navijamo. Sreće da imamo više klubova. Ispali su nam dosta klubova. Za bodovanje, za naredno takmiče imali bi više klubova. Ali vidi, to je što je. Mada moramo podhitno da se uzmemo u pamet i da radimo više sa našom decom i da na vreme puštamo tu decu da igraju, jer i on ranije godine, rekao sam malo, prvo 27 godina se izlazilo, pa je svaki tim imao 2-3 mlade igrača. Ne vidim zašto danas naši klubovi ne bi imali te mlade igrače. Da vam kažem, široka tema i veoma važna tema za srpski sport, tako da... Da ne bude da smo je preleteli ovako za kraj, ali da pričamo malo o Zvezdi, a onda ćemo pričati o tom našem uopšte i klubskom fudbalu i dečijem omladinskim školama, jer vi kad prođete recimo uveče... Izgubili smo školski sport, to je osnov svega. U školi se odlučuje gde je ko za... A znate kako igraju deca fudbal na telefonu? Najbolji su. Tu da, kad bi napravili tako takmičenje, verovatno bi bili prvaci. Ja sam sigurno to, da. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.